Dođi, dođi, dođi. Ne. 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 Ne, Aco. Ne. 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 Jesi normalan ti? Miran? Penny, ne Penny. Budi dobra, Penny. Pa kaži kako kad me kao on hoće da kljucne. Mazi, mazi. Mazi, Aco, mazi. Mazi, dobar, Aco. Dobar, Aco, dobar, Aco. Ne. Ugristite, Penny, ugristite, Penny. Beži tamo. Beži tamo. Beži tamo. Ne. Ne možeš Belku dirati. Beži tamo. O, o, o. O. Ne možeš ga gore staviti kod ribe. Aco, ođi, ođi. Aco. Aco, dođi, Aco, gledaj. Ođi. Dođi, gledaj. Odi salatu gore, odi. Dođi, Penny. Dođi, Aco. Dođi, Aco. Mir. Mirno, Penny. Aco. Ođi, Aco. Gledaj to, ođi. Ođi, gledaj to, gledaj. Kupaj se, Aco, se kupaj se, Aco. Kupaj. Bravo. Ko je čist? O! Ko je čist sad? Sve zaprskati, maknite ga. Bravo.